Ljudi, dobrošli u novi klip. Pre svega, dobar dan. Mislim, kod mene je dan. Baš nije manje više dan. Sad vam kažem koliko sati jede trenutno kod mene. Evo, 5:23. I danas ćemo snimati Clash of Clans. Ko što vidite, ja sam ovo ostrovo mnogo buđio. Ok, pravit ćemo malo ovih Barbariona. Ok, ajde. Još ovo. Ko što da kažem, u onoj prošloj epizodi nisam ovako razgovarao. Mislim, imat će neki epizod gdje ću odara pričam ovako, ali imat će nekih gdje ću pustim pesmu. Naprimjer, u prošloj sam pustio pesmu, nisam razgovarao sa vama, ali imali ste pesmu, nadam se da ste uživali u pesmi. Ok, tu je klan, ušli smo narod u klan. U Varu smo izgubili, baš u petlji poraz, vidite, 20-31 smo izgubili. Znači, sad vidite mapu, vidite, uništili su nam dosta njih, vidite, Zmajka, baš njih dosta, Gabra su uništili, Luku i Đorđu, i Savkeca, naravno. Oni su sada slabi, nisam nešto jače od njih. Onda mi smo njih malo da nešto, nismo ništa ni posebno uništili. Vidite, ovog smo 63, čekaj. Ne, njega smo 33, ovog 56, ovog 31, ovog 45, ovog, sad ću kažem, 7, baš malo. Đorđe ga je napao, ali nije uspeo. I ovo dolazimo sve 100%. Ok, imamo koliko je sati. Ok, vidite vam minuta snimam. Ok, ljudi, danas nisam sigurno šta da radim. Da li da napređujem nešto? Šta da radim? Da napredimo. Ajde, ne radit ćemo ovo da se napređujem. Kako se zove? Vidite, baš, nešto mogu gaći, baš sam dosta, vidite, ostro pravio i sve sam radio na njemu. Ajmo da iskopamo ovog žbunja. Oni koji ne znaju kako se, naprimjer, oni koji igraju Clash of Clans, koji ne znaju kako, naprimjer, dobiti ove gemove, samo ovako, ako hoćete trošite pare, idete tamo da se troši pare posebno, a možete uništavati ovo žbunje ovako ovo i dobijate gemove naravno. Ok, nastavio sam da mi se napraviti ovaj kanon, vidim da je gotov. Imam 2 kanona, 4. mortar i ovo dole. A ovo naravno 4, vidite, sad sam dobio 5 gema. Idemo mi dalje, znam koliko sati, koliko je dugo, 4 minuta. 4 minuta nam je prošlo ni zašto. Ne, 3. To je 3 minuta prošlo. Sad za ovo zezanje. Dajte gema. Ok, ima ovdje. Ok, ništa nisam dovoljen na njim. Na drvetu. Možda vam bude srećnije ovo sa drvo. Ajde. Daj mi. Monte. Tako je bre. Tako je, dobili smo 2 gema. Tako je. Tako te volim. Kaj više nema ništa jeftino što može se uništiti. Ovo je drugo možda. 10.000. Ok, samo da vidim da mi se završi vojska, da piše full. Ok, ovo je laboratorija. Nadam se da svi to znaju. Vidite, Barbarioni su mi na drugom. Što je baš bitno. I oni su baš, oni su baš oni kad se nabuče, 6. Ili arčeri kad se nabuče, oni arčeri rasturaju bukvalno, što ne može niko ništa. Pogotovo arčeri, ne može ih ubiješ jedva. Znači koji smo, 28. Smo u ligi. Ajde, pravite više vojsku tu. 5 minuta. Ništa ne uradismo.
Ja, pa ništa ne radimo. Čekaj da mi ja gema što ne ubrzavamo. Sam ja švaler. Pa napadnemo jedno. Da malo zabave ovom klipu. Ok, ljudi, fulje. Idemo mi napad. Idemo, da. Napademo. Da napadamo. Da napademo. Koga ćemo da napademo? Prejak. To sad treba naći. Ovako ćemo listam dok ne naćemo. Prejak. Ne bih mogo njega povedim. Idemo dalje. DJ Bland. Ne bi mogo. Pošto i barbarijani su glupi kod tela. Ne mogu se mučim ovdje. Pre ako stoji ispred njih halt ovaj da ga napada, da ga unište, pobedimo, oni napaju nešto, neka deseta tamo sranja i izgubimo. Zamislite. Ako su oni glupi. Da imam zmajeve. Da ih imam barem. Šta bi im onda radio? Moram skupim i za ovaj, kako se zove. Da li mogu da ga pobedim? Ima kanon, jedan kanon. Te mu je drugi. Aha, no kako ne. Da li mogu? Pa ne znam. Aj probam. Ne znam. Šta ako izgubim? Hajde, vredi rizikovati. Ona je sada u prvoj bitci. To jedva nešto napadnemo. Možda čovjek mislim da ne možemo ovdje da pobedimo. Ali ajde, vredi pokušati. Neću valjda za toliko da umrem. Napao sam ih dobro. To, samo uđite od zelendru. To, bato, samo uđite vi tu. Tako je, braćo moja. Rasturajte ih. I pogreših. Ne, što sam mi gore stavio? Ne znam. Idemo narode da pobedimo ovu bitku. Pobedili smo sigurno. Ajde, uništi ga, šmao to! Tako je bre. Pobedimo, sigurno ćemo pobedimo. Koliko je sati? Snimam već dugo. 7-8 minuta, ne znam. Tako, bravo ljudi. Aplauz za ova moja barbarija na drugom levelu. Aplauz, stvarno ste dobro. Jo, brate. Ako vam bi bio baš dosadan klip, snimat ćemo mi još ovog nećemo, nije baš posljednji. Ajme, bravo, momci. Posle ovog klipa snimamo odjednom novi. Odjednom snimam. Sljedeći je samo atak. Sad ću napravim vojske, pa idemo samo posle atak. Stvari sljedeći, posle ovog snimam još jedan klip, pa ću izbacim ovaj, pa ću izbacim drugi. A ljudi, brate, molim vas, lajkujte. To je to. Dobili smo 19 trofeja, svaka čast za nas. Svaka čast za mene. Ok, narode, to bi bilo... Čekaj, malo jednu foto. Ok, narode, to znači, završili smo sa ovim. Lajkujte, komentarišite i naravno, subscribeujte.